divna lopta. Evo velike šanse. Vitolo i Carlos Bacca ponovo na pravo mesto. Kako se Carlos Bacca uvek nađe tamo gde treba. Iako Vitolo i nije želeo da asistira, ispalo je savršeno. 44. minut utakmice i Carlos Bacca dovodi svoj tim u vodstvo od 2:0. 13. gol ove sezone Carlosa Backe. Sjajni Kolumbijac, igra zaista vrhunski i evo Sevilla je bukvalno za 5 minuta nokautirala ekipu Kordobe. Pogledajte kako je Gunino zaspao, Pantić je bio prebačen, a onda Vitolo sjajno zalomio Gunina i na kraju je to ispalo više nego briljantna asistencija. Jako verujem da nije imao nameru da asistira, već da šutira na